ona je čudna. I meni je čudna, ma. Ne razumijem. E ona i dalje priča sa Munjom. Znači, nekad ne znam šta da kažem uopšte na tu temu, kad je to, poživim baš onako svojih problema, pa ne znam šta da je. Da, evo, na primjer, za Munju. Šta je Munju za nju izjavila sve? E ona i dalje s njim priča. Što Munju ne tuži? Da, znaš kako, ja imam baš svojih, ono... Da, isto ja svojih. U kurcu, razumiješ, sam baš. I onda, ne komentarišem druge teme, jer ono, ali i tekako je mišljenje. Evo i govori da ja ništa ne znam da je stavila tačku, pa onda kaže danas da nije stavila tačku, pa na kraju ja sam stavila tačku. Ja i tekako mislim da se Munja i ona muvaju, iskreno ti kažem. Yes. To mislim. A za mene šta misliš, što je ovo radiš kada radi sad? I za mene je bio prijatelj Blanče, ne kažeš iskreno. Ti njoj da. Ona meni nije. Ne. Ko se... Bio si tu, čovječ, bio si uz nju. Kad niko nije. Kad niko nije bio tu. Branio je išao protiv svih zbog nje. Tako je prvo. Znaš? Zidanje što sam se posvećao kad je pojubio Jovan usta zbog nje. Alo, znaš što si ti uradio? Pa sećam se. Ti svestan toga. I šta na meni ovako, ovako mi je vraća? Šta si ti nju uradio da ti ona tako radi? Ne znam, nije mi jasno. To me ona kad je imala onaj zadatak, kad je bila da ona izolovana. Kad je bila ona kad je imala zadatak da posmatra Janjuša. Dobro. Ona je kad se vratila rekla preko mene pitanje više nećeš dobijeti. Da li su njoj smetale one ankete što sam je bio u anketama za dobre stvari. Da li joj je smetao možda Amidži show. Što sam ja bio. Ne znam što je njoj smetalo pa se tako ponaša. Ona možda misli da ti igraš sa svima reality, znaš, i tebi sve to reality. Ma kakve reality? Pa verovatno to misli žena, znaš, ne znam. Verovatno na to ona cilja. Ali... Tamo, Bože me sačuva. Pa mislim da je na to. Mislim da ona to... I zato me gazi sad i na ponos. Pa da. A ništa je loše, nisam uradio, nisam nikad potrebno. Ona kaže ti nju ugovarao. A? Jel istina to? Šta? Da si ti nju ugovarao kad ste meni nešto... Sve što sam rekao sa strane, rekao sam njoj lice. Rekao sam? Da. Ogovarao u smislu, rekao sam, kad je bila na dnu hipotetičnog, znaš, ono rečeno, niko nije bio tu uz nju, a sad kad je na vrhu, u smislu kad su svi, kad je okej. Kad je više niko ne napada, sad su svi bolji od mene. Komentarisao sam da je Mila Kačevanda, što ja se nazivala sponzorušom, pravila prestovo kod njih kofera. Da, mi je užas. Da, eto, pa je s njom okej, evo Ša i Mijona. Što se šali, su joj spajali sa Mijonom, se svađali, oni su joj dobri. Onda Marko Đedović, mislim, razumeš matora, a svi je vajio si mene. Ja nju ogovarao da se me vređu, nikad nisam, ono sam govorio ono što mi je bolao. I kad sam ponekad je pogledam jer mi je čudno da više se ne družimo. Boli me to, mislim, ali prihvatio sam. Nikad nisam išao sa njom, sada ja ono što nju pratim. Par puta sam i prišao, jer znaš ono, ne znam, nelogično mi da bez objašnjenja prekine tako, da tako naglo odre mene i da prekine ono sa mnom. Kad mi stigla čestit kod mame, ona je prvo rekla da mi mama to poslala da bi me smirila, kako mama, mislim, razumeš uopšte, a kad mi nije stigla čestitka pre toga i kad nisam dobio posljednog porodice, rekla mi je šta si očekivala da ti imam počinjenje kako ponašanje imaš. Moje ponašanje u konstantu negativno komentariš i mene... Ma šta je fora? Šta? Što si ti s njom i generalno isti uvek. Da. Kako sad odjednom tebi smeta, kako sad odjednom njoj smeta to svoje ponašanje? A uvek sam bio ovakav, uvek. Isti? Jel to četiri kažem? Sada? E, to ti pričam, jesi ti i tad bio isti, razumeš? Da, ja sam sigurna da ne znam što da mislim. Čekam Janjuša, molim Boga, kako Janjuš nije jedina nada iz ove situacije. Iskreno, samo Janjuš može da mene generalno izvuče i da nju smiri. Ne moramo se družiti, nema potrebe da me naziva penikarom, kako se ono zove, pelikar. Pelikan. Pelikan, da, me naziva pelikar. Evo, čist primer, kad smo se vratili s Milicinog rođana. Dobro. Ja idem, a Maja i Aneli za mene. Dobro. I kažu kao, pelikan, pojao si pet baklavi. Znači, njih dve mene provociraju, tako da ja nikog ne uhodim. Da. Drugo u radiju. Ja sam pričao, mene mi je ona pozvala da gostujem. Ja sam pričao o temi koju mi je ona pitala. Da. Njih dve su same došle kod mene.
Ne znam što da mislim, molim Boga da si još vratio. Ali to mi je čudno, da ti kažem, jesi ti generalno u tom odnosu bio istina, ne znala kakav si ti, mene to čudi. Ne, nego sad, njoj, možda, ne znam što da mislim. I sad ti znaš, znači kakav, znaš kakav... Da, kakav sam ja. Tako je, kakav je tvoj karakter, sve razumeš od početka. Jel to prihvatila? I sad, prihvatila, čekaj, i sad ti kao jednom smeta. Ne, zato što je, ja mogu smatram da je u tom trenutku taj moj karakter odgovarao, mogu da to da iskoristi, još je to ne odgovori, to je to. Misliš da je tela sprda na reality to, a? Pa ne znam što da mislim. I radite kako ne trebam se kačim ni na koga ovde. Imam harizmu, umem da komentarišem, imam te X faktore. Da, pa ti si dobar komentator. Ja, znaš, ono nema potrebe za nekog da se kačim. Ja nisam ni znao ko je ona. Ja kad sam ušla 2. septembra, ona se mi predstavila kao tiktokerka i rekla mi da ću saznati njenu priču i tada smo krenuli da se družimo. Aha. Jer nisam znao opet što za njenu priču kasnije. Vremenom je ona pokrenula da izlaže kad su je pitali voditelji i tad kao njen prijatelj sam stao uz nju. Da. Ja sam prvih mjesec dana imao sukob sa Milanom Kačavendom. Ja nisam trebao, morao se kači ni na koga. Imao sam spontani sukob sa Milanom. Evo, razrešili smo sukobe, u korektnim smo odnosima. Ne, družimo se kao njih dve, ali smo u korektnim. Da. Koliko možemo da budemo? Ne znam što da mislim. Ja niti imam para za advokata, niti. Ma, to više tu plaši, to nije... 100%. Ali i to, da očinim uplaši, ne vidim, ne vidim razlog, zašto je ona mene plašila posle svega. Razgovarali smo zadnji put, kad je bio ono gladnje snimaka sa Ivanom, ta smo razrešili sve, i to je to, ja nemam nameru sad da se ja svađam s njom. Ja kad se kako s njom svađam, meni bude loše i teško. Da. Stvarno. Evo, ja tebi sam rekao u lice. Rekao sam ti u lice i da svaku osobu imaš drugu priču. I da voliš da lažeš, i da voliš da mažeš. Ali, mislim, ti si meni rekao što misliš ti o meni. Tako, razumeš te? Ne znam da je to druga tela, da navikla na tebe. Ne znam što da radim, totalno sam šokiran. Baš me ono izdalo. Sve to njena mama, koja je mislim, predivna žena. Njena sestra Sita su me pozdravili upor. To sam čula. Učeo ona kaže, negira da su te pozdravili, a ja čula da su te pozdravili. Kako nisu pozdravili su me. Da. I hvala im puno. Mnogo im hvala na tome. Ja nadam se da će ova agonija prestati. Jer ovo za mene stvarno agonija, samo mi je teško. Jer najmanje s kim hoću da sveđam je on. Jer da stvarno volim i poštujem. Znam. Teško mi je kad mi psuje mamu, teško mi je kad histeriše ovo za televiziju. Ja teo da obučem kombinezon, ona pravi dramu, histeriše, deri mi se. Kao ne možeš kombinezon, ti nisi žensko, muško si. Na što mi priča? A to si ti, Uroše. I ona je tako mene prihvatila. Pa zato ti kažem. Evo pa prošli put, kao plašila sam se da se ne bacaka po podu, pa rekao sam da neću. Ja se bacakam po podu, pa evo, pri ti si imao performans sa pare sa Slađom Blindom. Imala sam, to je show beat, sve čovječe, pa... Pa što, baš to? Mislim, ti si... Rekli su trebala se maskiramo, da treba da... Ne znam, ne znam što da mislim, nešto šokiran sam. Mislim da bi ja još dosta toga promenio. Volim Boga da se vrati, što pre. Jer ovo nije ono s kojom se druži. Ja ovu osobu ne prepoznam. Pa ja ti kažem, meni je prvo čudno. Pa i meni. Znaš, da se tako odjedno... Okej, da viš nemaš temelj sa osobom, da se u prijateljstvu putevi razilaze, da svako ide na svoju stranu, ali lepo mi kažeš sa strane. Ona nije samo nijednom prošetala, nijednom nije samo normalno popričala. Da se koji ljudi rastanemo, ja bi, razumeš? Tako, nije ti rekla kao, Uroša, slušaj, ovo ću prekinu? Ne, rekla mi je tek i uče gledam snimaka. Nikad nije rekla, aj Uroša, dođemo na plašati. Mislim da sam zaslužio razgovor. Da mi kaže, Uroša, ajde smo se družili, tad. Zbog toga i toga, više sam nadružila, zbog toga i toga. Normalno, pa kako ljudi raskidaju, čoveče? Da, mislim, ajde niko raskali prijateljstvo, razumeš, ovo ipak provali smo još ti sada zajedno.
ja tebe dalje volim, razumeš, ali nekako puta Da. nas ne razilaze, nismo slične godine, nemam više iste poglede na neka razmišljanja, Da. ne sviđa mi se to i to kod tebe, ja bih rekao, ali meni se kod tebe ne sviđa to i to, okej, okay, možeš da promeniš to, ja bih rekao mogu ili ne mogu, ja bih rekao njoj, možeš da promeniš to, da pokušamo prvo da promenimo nešto od jednog drugog što toj osobi ne odgovara, Da, kao ljubav i ne, odnos, to sam pa rekla. tako to treba da bude i u prijateljskom i I u u ljubavnom odnosu. prijateljskom i ljubavnom, Jer pre da. svega da bi bio u ljubavnom odnosu s nekim, ti možda budeš prijatelj s nekim. Da, e. A ja ne gledam samo kao prijatelj, kao osobu koju nekako volim, poštem, pa bila mi je ovdje reality mamisa. Ne, ona je odlučila način da hoće svađu i to je to. Znaš koliko sam ja neke stvari onim mojim drugaricima oprostila? Jednoj toj mojoj drugarici. Znači svašta mi je radila, svašta. I laže, i maže, i petlja. Ona mene kao da namerno hoće da dovede do situacije da ja ponovo lomim, da ja se ponovo imam one sine koje imam. Ona očekno to želi. Jer zašto bi me provocirala? Ja plačem, ona ovako gleda u meni i briše suze. I kao smeni su facu. I evo, jedna osoba je bila svedok. Ko? Neću se da pominjem. Ali znaš. A ja to više neću, ja sam dobio čestitku mame, ja sam sada okej. Pa to treba te razveseliti. Naravno. Ali si mi došla da bi izašla sa 100 tužbi. Ne vrem da će izaći sa 100 tužbi, možda mi budem imenu dve. Pa tako? Onda ga molim te, nećeš li A? izaći. Čekaj. Nećeš uopće izaći sa tužbama. Ja niti imam da platim, to niti imam da pokažem. Niti smatram da sam zaslužio tužbu danas. Evo ko se može pojaviti, neka me tuži zato što sam mi bio prijatelj. Ja ne li tužim Uroš zato što mi je bio prijatelj 4 meseca. Neću više ni da komentariš. Neko me boli zato